Скривите си кипш. Хайде, бе! О, де сте, брате, се систер, добродошли у нови видео. Како сте данас? Люди, овде не да е диван дан. И не кажем само да би рекао, него пре диван дан у сунчаној Србији. Данас имам, люди, невероватан клип, мислим, реално сви моји клипови су невероватни, ви то знате. Али данас долази специјални гост овде у СВ. Ја као размислите да вам кажем и да вам не кажем, али на крају крајева ви сигурно ќе оставим ту наслову, тако да... Ovaj, dolazi Janko, da odradimo neki brutalan trening, mislim brutalan, on realno i ne vežba nešto, ali kuburi nešto godinama unazad. I onda smo se dogovorili, mislim ja sam to rekao par puta u nekim klipovi da treba snimimo klip, u par klipovima treba snimimo klip, vrati! Ovaj, i evo, sad će dođe uskoro sa još nekim ortacima i spremamo se, idemo da ga dočekamo čim završimo naš doručak, by the way. Da vidite šta jedem, čekaj. Ja stavio ovo jebate ovu plastiku, kaže Keva, mi ko kad smo... Ali dobro, nema veze. Ovsene, jagodice i najjači, najjače, ne kažem samo da bi rekao životami. Znači, Izo, Fuji, brutalan. Ovo je flavor, wild berries i jogurt. I onda klasika, posle toga idemo u vitamin C. Vitamin E za ove koje pitaju šta pijem ujutru, vitamin D i time započinjem every single day, ljudi moji! Tako da, doručkom ovo spremam se, navestim ovu čubicu moju ovdje, danas nećemo za strane, radit ćemo čubu. Idemo se, čekamo Janka, bacite like, ako već niste, da ne zaboravite posle, subscribe-ujte se na kanal, da vidimo kako će taj trening da izgleda. Ja ću odan, znači da ga pokidam malo, da vidimo da li on hoće, će biti ozbiljno! Tako da, ljudi, vidimo se za par trenutaka u The City of Svilajnac. Ćao, brothers and sisters. Ljudi, seli smo tu, čekamo kao po običaju kasnije, ali sad su me zvali, trebali bi da su tu za nekih par minuta. Iako je dogovor bio u 10.00, sad je, a vidite kurac, sad je 10.20, ali doći. Popijemo piće, pa ako Jankeza bude hteo da vidi kako pravi trening izgleda. Mislim, hteo ne hteo mora. Evo ga Jankeza, gledaj ga. Gde ste, braćo? Idemo niš! Tu je i kamerman i drugi. Tu je kameraman, Maša i Dalje. Tu je drugi kameraman, on je kameraman. Ljudi, pijemo piće i krećemo tamo, znači da pokidemo. Oće, treniraš, brate? Oću. Obećaju da hoće, znači mora bude gas. Vidimo se uskoro. Idemo niš! Mislimo da se napucamo, ljudi, malo da postajem jači. Ne znam da ću ne znam. Spremao sam. To je to, brate. Evo, vozimo se, spremao sam s ovaj trening, pa da vidimo kako ću to da ispadne. Idećemo se. Jeste, ljudi, evo ga Jankeza spreman kao zabeta puška, danas radimo noge. Gledajte šta su noge. Krećemo, znači, sa nekim laganim zagrevanjem malo i onda krećemo da radimo onako malo hardcore. Da, malo samo... Još to radimo, hoću da depojem. Ajde, malo šire noge, brate, gledajte. Tako, ovo ništa radi bez svojina. Malo, kako je... Ja mogu... Može recimo 15 kg. Nemoj 15, brate. Ajde, možeš. Ovo, tu ručiš, šta je ovo? Ajde, prije. Čekaj,
ček sam je kao... Malo već isto, tebi su drugački. Ajde, čuš, to, ajde, ajde. Druga. To je to, ajde. Meni će doga kući. Da ću produvati. Brate, mani me ovih vešmi, nisam ja zvao. Ja mi se dobro, no? Daj se. Inako ti je samo zagrijati. O, brate, ko, ovo se grevanje? Nismo još ni počeli, bre, šta se... Au, brate. Znači, radimo čučen kao prvu vezu iz razloga, pardon, leg press, iz razloga jer je čučen zauzet. Znači, brate. Daj, ovo nisi ti bre, ne znam nija što. Ajde, ajde, brate, ajde, sad te ja učim, ajde, brate, možeš. Znači, 100, a? Dobre. Jel, moguće? Neće pući noge. Znači, gledaj, nametiš ovdje lijepo, brate, da ti bude ono, ne ovako, ne ovako, znači radimo ono malo šire. Tenzijel, leđa prava, idemo već. Moraš staviš ruke ovako, ali ne da guraš rukama. Ili navikš ovako. Idi, jedan. Avo, brate. Ajde, ajde, daj ovo zezda, šta je ovo? Ajde, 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 sad ćemo probati, brate. A nemoj 100 kila, brate. 100 kila, molim te, imam 40 kila. Zagre koljena ti, tebi će pući koljena. Ajde, meni će pući koljeno, brate, sad. 30 kila da pući. O, ja, još jedan problem se pojavio ovdje, brate. Ajde. 50 kila sam ti stavio. Njene, malo šire. Avo. Tako. Ajde. Au, brate. Ovo je već 50 kila, bre, brate. Stani. Daj, bre, brate. Evo ga, brate. Sada se vratim. Nemoj skruo da ispravljaš. Ovo, puta na kolena. Dobro, ajde, bre. Tako je, bre, nisam. Kamerman u penziji, kamerman ne snimaj. 70 kila snime, brate, to je uspeće. Uspeće sa balkama, ajde. Nema šans. Čekaj, sad će mi kično kući ili kolano, sve po broj 1. Čekaj, neće. Stavi noge tu, tako malo širi mi gozi. Ajde. O, diši. Mogu ovdje se vatim, ne? Nije, brate, stavi ruke gore, kako sam ti rekao. Tako, ajde. Ajde. Brate, hoćeš umret. Daj, vrema da sedeš, ajde, ne možeš ti. Gure. Bravo. Moram malo da se aktiviram, bre, čovječe, bre, kako je, bre. Ne mogu ni drugi youtuberi da budu bolji od tebe, bre, staj bre, rokaj to, ajde. Nije baka prosti bolji, bre. Jači je Janko od bake. Idemo, niš! Ne mogu, brate. Dobro, ajde, šetamo, šetamo. Ajde na 100. Nema šanse. Ja mogu na 100? Ako digne 100 kila, 6 puta imaš, brate, ruku kod mene. Ajde. Možda, ajde. Ajde. Snimi 100 kila, kako mi je pucao noga, snimi slobodno. Kameran u penziji, nova fora. Dajte! E sad, gledajte sad. Ako dine 100 kila, brate, svaka čast. Šire malo, šire još ljudje. Može? Ajde. Mogu da shvatim, jel? Može, to gure. Tu me samo ovom kameru. Ajde, bre! Daj, bre! Pomogni, pomogni rukama malo ovdje da se poguraš. Prvi tu, daj. Gure. Tako, ajde. Ajde! Malo dublje dole, ajde. Teže, a? Realno mislim da će mnogo gore da bude, ajde. Samo mi kaži, brate, da je ovo zagrevanje. Ne, ovo je bila prva radna sesija. A, ovo, brate, ja se moram skinuti gof, pa neću. Ajde, znači, nemoj, brate. Daj mi jedan srč, radimo čuče. Znači, gledajmo se. Ajde, može. Gledajmo se, brate. O, ovo, brate. Šipka, teža medra. Ajde, gledaj. Razmak noga. Kore držao ti se, brate. Ne, odmah. Kore, brate, me najviš ovako, malo pre se radi ovako. Znači, ne sme koleno da ti pređe mnogo napred. Vrh prst, znači, mora vrh da bude položaj, mora bude pravo. Znači, mora tako nikad više. Tiši, brate, kad ideš gore. Jesi ti, bre, pička, bre, neka, daj ovo za bavu, brate. Ovako. Znači, nemoj ovako da si nešto kako. Ok, ok, ok. Znači, evo. Ok. Evo ti ovdje. Prvo da vidim kako će da radiš sve. Od kada sam ovaj već jedan ovaj. Ajde. On ne može da savije. Ne, ne. A ovo ček sanje. Ček, brate, ovo ček ne mogu. Tako, tu, tu. Digi. Aha, evo brate. Razvoj malo noge. Ne može tako. Doši ide malo.
Ajde. Viš koliko ti napred idu, brate? Pa, brate, ajde, 3 metra. Pa nije ovo veze, peti. Ajde. Nazad. O! O! Pošću, brate, svi. Ajde. Ne mogu da ustajem posle. Lakše će, ti biti ako raširiš malo više nog, ja ovako. I ovako. Tu idemo dalje. Ajde, kome sada ću? Tako. Nije to toliko, volaš, ajde. Na koliki mišiće mi se stvorili. Nisam ih imao pre. Pa nisi, brate, posle ovog trening imat ćeš noge. Ah. Ne mogu više, brate. Ne mogu još. Brate, ne mogu. Tu šitku, ajde. Nešto, ovdje, ovdje, ovdje. Ovdje. Au, brate. Daj me, daj brate, mene, dođi s tim. Mi se povećalo. Au. Dobro je, brate, ide gas. Može prvo. Nemoj s tim, brate. Brate, 5 kilo. Da, pravo si, može. Daj, evo te me da se baviš. Gledaj. Znači, nemoj da žuriš, nema potrebe. Treba da čučneš dole, brate, iz kukova, znači, da radi kvadriceps. Ne da se gegaš napred ovako. Dobro. Vidiš, da osetiš, brate, tenziju. Okej. U nogama, u dupetu, razumeš? Nije ovo teško, daj, nemoj da se baviš, brate. Ima neki, brate, sunđer što ide ovde. Ima. Prvi put radi čurčanje, uopšte nije loše. Biće to samo bolje. Ajde, dobro. Ne mogu više. Ostavi ja poslije još jednu seriju, brate. Jo, brate. Ajde, ajde, još jednu, brate. Koje preforsiranje? Ovo, ne znam gdje izgovorim. E, ćemo dodam još 5 kilo. Ko 5 kilo? Daj, brate. Ajde, dobro. Vlasti teretane radi čurčanje sa 90 kilo. A, brate. Ma daj, vreme. Onda drži teretane od 20 godina. Ajde. Oh. Jo, imamo još jednu seriju. I grećemo da radimo iskorak. 3 serije, ali radit ćemo vrde sa manje, sa onim malinkim. Brate, ja sam umro. Ništa nisam, ljudi, trenirao godinu dana. Ajde, ajde. Nek, gdje godinu dana? 4 godine. Ništa nisam radio. Kako je dobro kad treniraš, brate. Kao dobro. Nakupiti se hajp. Jesi osjećaš odmah moći da kaže istinu? Da, realno, mnogo jače se osjeća. Sad zamisli da svaki dan to radiš, brate, maltene cijeli godin. To je bilo najjača stvar. Pa realno. Au, brate, ja se ne mogu dići odavde. Ajde, ajde. Nemoj pa. Ajde, ajde, 2-3, imam se sereš, ajde. Tek teže od mene. Ajde, bre. Au, opet ajde, ne mogu. Ajde, uviži se jedan keza. Ne mogu, brate. Ah, ne mogu, brate. Vidiš da će past. Ne mogu majke mi. Ne mogu majke mi, stvarno. Dobre. Ne smrdam te, brate. Mnogo je teško. Koliko ima toliko luku, brate? Da imaš ipke, ima 20. I ovdje imaš 10, 30, 10, 40 kilo. 40 kilo imam ja, to je dobro. Ekstra, brate. Mislim, dobro ovo vežbu, ali neka skide, ne? Au, moram opet, opet. Ajde. Radim, brate, iskorak. Bari dve serije, ajde. Sa manjim... Ju, brate. Ljudi, ovo je stvarno ozbiljno, brate, ozbiljna trening. Ajde. Ćao, brate. Okej. Ajde. I nazad to je jedna serija. Uje. Mora se skinuti boss, brate. Može boss, ajde. Trenira u McQueen. Ajde. Ajde, Ankez, ajde, ajde, brate. Jel dobro radi? Jel mora još, brate? Ne mogu, ovo su pijuni. E, treba još, brate. A ti mi nekde to da sam ja snimam. Sa kamerom snimi... Ne mogu više, brate. A, čekaj, moram malo da odmoriš, brate. Da, ne mogu više. Vodi. Može. Kako se osjećaš? Ma, nikako se ne osjećam, brate. Ozbiljno sam sjeban. Hoćeš neku, brate, sa neke vitamine? Nemoj, brate, obično hoću. Nisam ljudi nikad trenirao u životu. Ovo mi je prvi trening. Popiću je na eks. Ej, posle ljudi kažu builderima lako, ono, ovo, ono. E, lako, brate, kaže. Zamisli, brate, cijelu godinu ovako radiš. Zamisli da vodiš računa šta jedeš cijele godine. Svaka čast, brate. Posle kažu, brate, mišići, ono, build ovom kao ovo, ono. Umire mi se. Ajde, jedeš, mam.
Ajde, brate, zaradit ćemo. Ajde, 4-5 vežbi imamo i sve smo završili. Ante, ja ću je prelazit će. Na šoku mi je, brate. Ajde. Sorry, brate, pro smek. Ajde, ajde. Ništa, ništa, ajde. Ja prvi put treniram. Nema veze, brate, prvi put da probiješ to sve, poslije će bolje. Ajde. Ajde. Ovo, zavrlo od strane. Ajde. Ne mogu, brate, lavi. Ne mogu više. Ajde, bre! Ne mogu da stignem više, brate. Dobro, stavite da odmori se što malo. Pij malo vodu, brate, odmori se, imamo još jednu i to je kraj ovaj dvije. Sad mora 3 kila, brate. Znaš kako mi nije dobro. Ajde. Ajde, stisni te ruke da vidimo. Jesi vidio napredinjavanje? Vidi se, napredinjavanje. Bolja genetika od Bogdana aka Baka Prasta. Samo što on muči se, ti se da. Ne mučiš. Da, realno. Moramo, bolje bi bio, brate. Bolje bi bio. Šta je ovaj mišić? Leva ruka, a upuklo mi koleno 100% je ovo. Dobro. Nije bi. Ne može se udar ovde, brate. Može. Ajde, još jedna, brate, i kraj ove vežbe. I poslije imamo još neke malo laganije stvari, vidjet ćete. Jeste malo... Ow. Jeste malo bled u licu, ej. Brate, nije, nije sprnja. Na sahrani. Vi koji mislite da je fake, nije fake, znači radi stvarno. Gledaj kako pobeda, brate. Brate. A ovo, brate. Meni je stvarno ono, brate. Ovo mi puca i ovdje hoće nešto me udari. Ajde. I radimo rumunsko. Znači, u tom položaju, brate. Gledaj što ti još jedan vozan, 500 puta pričao. Laki je malo nervozan. Je umro. Ajde. Znači, nisu noge skroz ispravljene, nego su blago savijene u kolenima, razumeš? I onda u tom položaju ostaju. Znači, kad ideš dole, ne radiš to. I nisu, znači, ovako, razumeš? Nego su blago iskrivljene i tako ostaju do kraja. Spuštaš se i tačno će da sediš, evo ti se zateže zadnja loža. Ideš do dole, kičma je prava i dižemo se tu. Vidiš, to je taj. Znači, noge su fiksirane, blago povijena kolena, i onda idemo gore, gledaj. Gledaj se skonču. Ajde, ovo je samo zagrijanje, dodat ćemo kilažu. Ajde. Čekaj. Raširi malo noge. Ajde, to je do. Ja ovo sam. Da, ali mrdaš noge, znači, noge, kako ih postaviš? Je dobro? Ajde. Pa uiskrivio se. Gledaj kičmo. Gledaj kičmo, druže, ko upite. Znači, kičmo mora ti bude ovako, pravo. Ovako. Još pravo, brate. Ajde, spuštaj se dole. A ne da čupšaš, bre. Aha, okej. Eto, ajde, spuštaj dole. A, brate, čudo je to, samo da spustam gornji deo tela. Da. Kako? Pa gledaj, jebem ti. Ja ti jebem, gledaj. Ti si sad radi ovako. Dobro, to je površ. Znači, gledaj, noge su fiksirane, zaboravi noge. Dobro. Znači, zaboravi. Samo spuštaš dole. I krivi mi se, kirčno mi se krivi, ali je prava, razumiješ? To je gornji dio tijela, ide dole, vidi. Vidi, vidiš? Aha. Viš kako mi prava, a tebi ovako brate stojala kirčno. Da. Nismo mačeš. Kao da. Znači ovako. I gore. Hajde. Ovo da ukapiraš, normalno. Prvi put radim, brate, ukapirat ćeš, nije to. Raširi malo noge. Blago, to je to. Ajde. Malo je skuza, nema potrebe toga. Ajde se. Čekaj, jel se ovako prije? Ne, kičma samo prava. Znači, brate, ne ovo, nego samo to. E, još se malo... Nemoj kičmu ku... A kičma ti je ko upitnik, ne smeš tako, brate. Čekaj, sanje. Znači, ovako. Ajde, no, eto to. Samo ne da... I to je to, samo nemoj da kriviš u kolenima, razumiješ? To je čudno, brate. Ajde, to je čudno, ajde. Okej. Tako. Kriviti se kičmo, jedan u krvnu pičku. Pa kako ne može, brate? Treba, ne da radiš to, nego ovako jebem u graju. Ne može mi da ponovim. Ajde ponovim ovo, čuči dole. Dobro. Ajde sad, ispravi kiču. Ne možeš ispraviti krivena, brate, za ovaj.
Daj me zajebavati. Ja kunem ti se, ne može, brate, viš da nije u redu. Okej, okay, aj sad ozbilj. Brate, ajde ozbilj. Ovako. Dobro. Kao, brate, kao kad nego treba da te kara pozadi, brate, tako staneš, jebote. Pa ne znam kako da objasnim više. Ne znam, brate, viš da mi se na krivi lato. Pa ispravi se ovako, izbaci grudi, jebote. Ne mogu. Ovako. Brate, ukočen sam. Jebe mu, majke. Ajde, idemo na mašinu da radimo. Ne mogu, brate, ovo mi je stvarno zajebalo. Dođu vam, ajde. Znači, tu, da manje za tvoje noge. Okej. Okay. I ovo ćeš pustiti ovako. Znači, da ti... Evo ovako. Stavit ćemo u neku kilažu, recimo 40 kg. I drži, ovo ne možda pogreši. Drži se ovde, brate, ovako. I nogama spuštaš. Znači, radimo zadnju ložu. Evo ga. Ima li mašina za to, to je dobro. Ima, brate, ali ne može samo mašinu da pogodi zadnju ložu. Mora da se radi na umocku, mora razne neke leže. Aha, okej. Okay. Da pogodiš mišić iz svih mogućih uglova, razumeš? Vidi. Da. I to je to. Ništa lakše, brate, od ovoga. Sad ćemo vidjeti da će. Ajde. Sedi. Jel ovako? Ne, ne, još se buci nazad. Kičemo skroz pravo. Skroz još unutra. E, to. Tako, tako. Čekaj. Aj sad, može to? Izvinjavam se. Znači kontrola kad vraćaš sad gore, ajde. Eto, to je to. Nije to polako, znači. Sad dobro prvi put, ajde, polako. Tako. Ti ćeš se posrati. Ajde. Samo nema da se povlači kičmo, znači kičmo uz ovo, opet mora bude pravo. To je, brate, krucerno. I kad budeš krenuo da razbiš tamo, ne vidiš, možda ručiš. U svakoj vežbi kiša mora bude prava sve vreme. Tako. To je ovo, znači. Dobro, ajde. To je 50 kg radi. 42 kg radi. Ko da voziš tramvaj? Novo zanimanje. Ajmo, 15. puta, koliko se radi nisam radi? Ja iz Brazilu. Ja ne znam, prezim. Dobro. Čemu to nešto ovako? Ovo ono šest da radi. Jel možete ovako? Ovako radi. Ovo je vežba za debijalne. Bravo, ne bi bio Janžba, se ne bi glupirao, brate. Da, da. Daj, brate, radimo ozbiljno treninje. Da, ja sam. Ok. Pusti malo tamo. Ajde. Pusti još. Ajde, šeš. Ajde. Povuci se skroz. Povuci se skroz, brate, odmori se, hoćeš vodu. Neću više pijem vodu. Ajde. Au, ajde, bre. Daj malo da se zategne da za jednu ložu u životu nikad ništa nisu radili. Tako. Pusti to, to je to. Još jedan ide, brate. Još jednu seriju ćemo tu, brate. Ista serija. Ista serija. Možda povećamo još malo, ne bi bilo vaš. Au, brat. Mišliš? Naše 3 kila. Barem sam. Ajde. Jankeza roka, brate, 63 kila. A nikad nije radio. To je to, brate. Nikad, to je dobro. Ne mogu, brate. Da me neko ubije. To je to, ajde. Au, duž. Ja ne znam, možda će mi trebati one kolice da izađem odavde. Neće, ajde. Ajde, odmori minut, pij vodu, radimo leg extension još. Da jo, završimo, brate. Da završimo kvadrice, ajde. Sutra kupujem kolice. O, sveši me se ja skoro. O, brate, šta je to? Radit ćemo ovako. I onda ćemo da radimo 49, 42, 35. Znači, bravo. Radit ćeš recimo 10, 8, 6, ajde. Ovo je stvarno sad nije u redu, brate. Ajde, kičmo samo u drugu, možeš? Mora bolje se smanjiti, buće mi noga, brate. Ne. Ajde. Viš da može. Diži još gore, stegni tu nogu. Ovo, ajde bre, Janko, bre. Jo, dobro je. Samo nemoj da lupi, pače. Tako je. Brate, znaš koliko je teško? 6 puta barem, ajde. Baka, prati se na aparatima, brate. Stvarno, brate, ovo ljudi, znači nikad nisam trenirao, sad vidim da su ovi... Ovo je stvarno zajebano, brate. Uskoro krećem da treniram, brate.
Ili skoro hrenje, ja vam slušam već 2 godine, bro. Ajde. Manje je trening normalno, ali dobro, za nekog ko nikad nije radio, prilično sam zadovoljan. Ajmo sad, brate, na leg press da radimo listove, još i to je to za danas, mislim da sam te maksimalno ispoštovao, brate. A šta se ovdje radi, brate? Radimo listove, brate. A hoćemo ovdje? Polomit ćeš se, da. Ja, ovdje se radi ono, ja, lediš. Ti hoćeš da se obesiš. Čekaj, samo da uradim ovo. Dođi, pokaži kako se ovo radi, brate. Nemoj. A ovo ja ću objasniti, brate. Branko, pa dobro, Branko. Čekaj. Tri puta 7, 21 ponavljanje ukupno. U tri položaje novo. Znači, prvi položaj će biti... Ideš ovako, skroz do dole i skroz do gore. 1, 2, 3 i tako do 7. Onda, čim uradiš 7, samo to. Slušaj, čim uradiš 7, pokreneš noge malo ovako, da pogodimo iz svih uglova list, razumiješ? I idemo još 7, brate, 1, 2, 5, 7, i onda na kraju ovako. Dobro. 1, sve ukupno 21, 7, 7, 7. Idem da isturim nos, brate. Ajde. Da se pomeriš skroz gore? Da, gurni se nogama. No, daj, smanjit ćemo, ajde. Neću moći. Ajde, 30. Ajmo, ajmo. A može to. Dakle, ljudi, to je bilo to za današnji trening. Ajde, kaži, Abraham, kaži kako. Ljudi, bilo je to predobro i tek će mi biti sutra još bolje, da se skontaš. Ako ovaj klip skupi 10.000 lajkova, radimo, brate, 5 puta gore trening od ovog. Da vidimo šta će. Ljudi, ako skupi, on je malo onako nerealan za moj kanal, ali ako ovaj klip skupi 7.000 lajkova, ja odlazim u Beograd i snimamo nešto što on budi teo da radi. Može. Znači, šišaću ljude, brate, ili tako ne. može. Tako lajkujte da... svi ovaj klip, ljudi, svi koji gledate ovaj klip, lajkujte, da iznenadimo brata, možemo i možda i 50.000 lajkova, što je nemoguće. Ako dođe do 50.000 lajkova, radimo, brate. Realno, ali dobro. Ljudi, hvala što ste gledali klip, malo je ubrzao trening, ali ne može prvi, tako da. Ne mogu. Mali, za nekog ko nikad ništa nije uradio, ja sam realno i zadovoljan. Hvala, brate, što si došao. Ništa. Lajkujte, subscribeujte se. Idemo! Ajde, idemo niš. Idemo niš! Ćao, brate, sisters. Vidimo se.